Ne planiramo za narednu godinu Pride ni u Nišu, ni u Novom Sadu, ali se nadamo da će se u ovim gradovima organizovati LGBT zajednica i da će organizovati Pride u dogledno vreme. Jedan od organizatora Parade ponosa, Goran Miletić, rekao je da je ovo prva godina kada imamo normalnu najavu Pride-a. Prema njegovim rečima, institucije su danas postale mnogo otvorenije za problematiku LGBT prava, ali kultura ljudskih prava unutar institucija još nije na zavidnom nivou. Mi smo samo grupa građana koja želi da ukaže na svoj položaj i to ne može da bude opravdanje za nasilje nad nama, rekao je Miletić i dodao da se Parada ponosa ne organizuje zbog pristupanja Evropskoj uniji, nego zbog nas ovde i sada, zbog ljudi koji žele da žive u Srbiji. On je izrazio nezadovoljstvo zbog minimalnih kazni koje sudovi izriču onima koji prete pripadnicima LGBT zajednice. Nedelja ponosa ove godine biće održana od 14. do 18. septembra u Beogradu i obuhvata kulturne događaje i debate koje se bave temama od značaja za ljudska prava LGBT zajednice u Srbiji, regionu i svetu. Podsetimo, Beograd Pride prošle godine održan je u septembru, a nakon tri uzastopne zabrane okupio je oko 2000 ljudi. Prethodno Pride je bio zabranjen 2011., 2012. i 2013. godine.